vrlo velika čast, prvenstveno dođem u ovako velik klub, najveći klub na Balkanu i jedan ogroman klub za mene, lično i za moju porodicu, klub za koji smo navijali malte ne, otkad znam za sebe sam navijao za Zvezdu i moj otac, naravno, još dugo pre toga. Utisci su fenomenalni, kako sam primljen ovde od strane predsjednika pa do svih ljudi u klubu, fenomenalno i radujem se novim izazovima i početkom moje karijere u Zvezdi. Moje lične očekivanja su da dam maksimum svoje od sebe, znači ispod maksimuma ne dolazi ništa u obzir. Daću sve od sebe da ostvarim lično svoj san, a i naravno samim tim da ostvarim san tima, celog kluba i naravno najbitnije naših navijača, da se plasiramo u tu Ligu šampiona, ako Bog da, pa da vidimo šta može da bude posle toga. Ali naravno, trebaju sve kockice da se poklope za to, ali mi ćemo damo sve od sebe. Znam par momaka, igrao sam sa Žuletom, Filipom Stojković sam igrao, sa Melegom sam isto igrao u reprezentaciji dok sam igrao Srbije i tako, mislim, naravno to polako ću da upoznam sve i da se sprijateljim sa njima svima i naravno da oni uz mene i ja uz njih da napredujem, da postanem bolji igrač, bolji čovek, pa da vidimo kako će da bude sve. Može se reći velika istorija.